Mala sirena. Mala sirena Ariela živela je na dnu beskrajnog, dubokog, plavog okeana sa ocem, kraljem Tritonom, sestrama i mnogo divnih prijatelja. Naravno, volela je more, ali je prosto obožavala i sve što je dolazilo s kopna. Zato joj je bilo zabavno da istražuje olupine brodova i pronalazi mnoge tajanstvene predmete. Na primjer, danas je pronašla viljušku. Ariela nikada ranije nije videla viljušku, a nije ni njen najbolji prijatelj, ribica i Verko. Galeb, koji je važio za velikog poznavaoca ljudskih predmeta, bio je siguran. To je mali trozubac za uvojke, uskliknuo je. Ljudi ga koriste za ispravljanje kose, rekao je, češljajući perje viljuškom. U međuvremenu, zla veštica Ursula posmatrala je Arielu iz tmine podvodne pećine, smišljajući kako da preuzme vlast. Ursula je želela da gospodari okeanom umjesto kralja Tritona, Arielinog strogog oca, vladara mora. U tom trenutku kralj je bio veoma ljut na Arielu. Rekao joj je da se nikada ne približava ljudima, a ona ga nije poslušala. Više ne želim ni da čujem da si izronila na površinu, rekao je kćerki. Ali Ariela ga nije poslušala. Bila je previše radoznala. Čak toliko radoznala da se jednog dana popela na brod koji je plovio u blizini. Vešto sakrivena ugledala je princa Erika. Za rođendan je dobio kip izvajan prema svom obličju. Bio je to veoma stasit mladić i Ariela se na prvi pogled zaljubila u njega. Iznenada naišla je oluja i veliki talasi udarali su o brod. Princ je pokušavao da pomogne ostalima i upao je u more. Prepadnuta Ariela je pojurila da ga izvuče na površinu. Ariela je isplivala s Erikom na plažu. Ne čujem otkucaje srca, uzviknuo je smotani Galeb, prislonivši uvo na prinčevo stopalo. Erik se ipak samo onesvestio i mala sirena je zapevala od sreće. Šta bih dala da živim gde i ti? Koliko bih platila da ostanem kraj tebe? Taman kad je Erik počeo da se budi, njegov sluga je istrčao na plažu da mu pomogne. Ariela je brzo zaronila kako je ne bi videli, vraćajući se na dno mora. Tamo je sanjareći gledala prinčev kip koji je potonuo tokom oluje. Nažalost, njeni snovi bili su grubo prekinuti. Kralj Triton je doznao šta se desilo i zagrmeo. Kontakt između ljudskog i morskog sveta strogo je zabranjen. Ali malu sirenu nije bilo briga. Volim ga, zaplakala je. U tom trenutku kralj je magičnim trozupcem uništio prinčev kip. Ariela je ostala sama, u suzama. Sve dok se dva užasna pomoćnika morske veštice, Flotsam i Jetsam, nisu obrela pored nje. Ursula ti može pomoći, rekli su joj. Ursula se u svojoj pećini smešila maloj sireni. Zaljubila si se u tog čoveka, zar ne? Upitala je. Obećala je da će pretvoriti Arielu u ljudsko biće na 3 dana. Ako do zalaska sunca 3. dana u princu probudi pravu ljubav i on je poljubi, Ariela će zauvek ostati ljudsko biće. Ukoliko se to ne desi, pripadaćeš meni, objasnila je Ursula. Za uzvrat, Ariela je morala dati Ursuli svoj prelepi glas. Zarad ljubavi, Ariela je pristala. Veštica joj je čarolijom oduzela glas i zaključala ga u školjku, a podarila joj je noge. Nešto kasnije Erik je na plaži upoznao Arielu i bio je ushićen. Bila je to devojka koja ga je spasila. Ista ona devojka koja mu je otpevala romantičnu pesmu. Međutim, ubrzo je shvatio da Ariela nije mogla da govori i razočarano je uzdahnuo. Ne možeš biti ona na koju sam mislio. Ali princ se ubrzo zaljubio u simpatičnu Arielu. Jedne večeri na čamcu, dok su Arielini prijatelji pesmom stvarali prigodnu atmosferu, sekund pre nego što bi je princ iskreno poljubio, Flotsam i Jetsam su prevrnuli čamac i njih dvoje su upali u vodu. Ursula ih je poslala, naravno. Veštica nije mogla više da čeka. Čarolijom se pretvorila u prelepu devojku i zapevala, služeći se Arielinim glasom. Opčinjen, Erik se zaljubio i odlučio da se oženi Ursulom istog dana. Tako je, Ariela će uskoro izgubiti sve, ljubav o kojoj je oduvek maštala, ali i slobodu. Zaista je delovalo kao da je sva nada izgubljena, ali Galeb je u odrazu ogledala otkrio da je prinčeva buduća nevesta zapravo Ursula. Ogledala ne lažu. Morali su da zaustave vešticu.
Galeb i ostale životinje požurili su na svadbeni brod, ne bili odložili venčanje princa i Ursule. Ptice su stvorile opštu pometnju, delfini su prskali vodu Ursuli u lice, a Galeb je bio naprosto fantastičan. Trgnuo je sa veštičijeg vrata školjku u kojoj se nalazio Arielin glas i bacio je na zemlju. Sada je Ariela povratila svoj glas i princ je potrčao ka njoj oduševljen. To si bila ti, uzviknuo je. Međutim, zakasnio si, cerekala se Ursula, dok su pipci počeli da se protežu ispod njene maske. Ursula je bila u pravu. Dogovor je bio jasan. Sunce je zašlo, a Erik nije poljubio Arielu. Njene noge su nestale, a rep sirene se ponovo pojavio. Sada je Ursula mogla da uradi sa Arielom šta god poželi, osim ako kralj Triton ne pristane da postane njen rob. A dobri kralj se zbog ljubavi prema kćerki složio s tim. Ursula ga je pretvorila u slabašno, bespomoćno stvorenjce i ludački se smejala. Sada je ona bila vladar mora. Ariela i Triton mogli su samo da gledaju. Ipak, neki ljudi nikada ne odustaju. Premda se Ursula pretvorila u ogromno čudovište, Erik ju je hrabro napao, usmeravajući svoj brod ka njoj. Probao ju je zašiljenim pramcem. Bio je to kraj zle morske veštice, koja je nestala pod talasima, povlačeći za sobom i mračnu čaroliju. Kralj Triton je ponovo postao moćni vladar mora i odlučio je da mala sirena sama može da izabere svoju sudbinu i ljubav. Bacio je čini i vratio joj noge. Ariela je potrčala pravu prinčev zagrljaj. Osjećala je neizmernu radost. Jednog sunčanog dana Ariela se udala za svog voljenog Erika. Zabava se održavala i na kopnu i na moru, dok je svadbeni brod isplovljavao na divno putovanje. Kako su samo bili srećni. Arielin san se ostvario. Konačno je bila zaljubljena, a njena ljubav bila je duboka kao beskrajni plavi okean.